tamo. Da. Može se pogleda malo. Da. Pa ima tenis, nema? Tenis? Nema. Samo... Samo za građanstvo, samo teretana. I ovaj To se plaća, ili? Teretana mesečno 6.000. Mogu da pogledam teretanu? Može. Mesečno, kako? Mesečno 6.000. 6.000. I dnevna 750. Ja sam tu iz kraja, mislim, teo sam da vidim, bilo je dugo zatvoreno. Pa jeste. I da snimim za kanal, da vidim šta ima. Pa sad malo snimanje su do skoro bukvalo zabranjivali. Aha, Ne znam, pa dobro. sigurno. Minut samo. Da vidimo samo kako ovo lepo izgleda ovdje. Evo, to je ta nova sad. Je tu teretana? Aha. Aha, dobro, ovdje je sala neka. Kažem, ovaj direktor. Aha, dobro. Evo, ugasit ću.